epski gameri, moje ime je Ken Tame. Juče sam se dosađivao na YouTube-u, išao kroz svoje recommended i vidio sam video koji me toliko uplašio da sam sljedeća 2 dana spavao sa upaljnom lampom pored kreveta. Tek poslije ta 2 zastrašujuća dana skupio sam hrabrost da gledam taj video. Video o kome pričam je ovaj ovdje koji sada vidite na ekranu, koji glasi: Klovn, ubica i ja smo se potukli. O da, poneo je oružje. Od apsolutnog genija Ultras Blaza. Ako nikad niste čuli za njega, ne krivim vas, jer ni ja nisam mogao da verujem da postoji ovoliko hrabar čovjek koji igra Minecraft u 3:33 ujutro. Da, taj video stvarno postoji. Kako ovakvi videi dobiju milijone prikaza, stvarno me zbunjuje. Mislim da je jedina mogućnost da fanovi Ultras Blaza imaju 36 godina. Mislim, ko drugi bi gledao video kao igram Minecraft u 3:33 ujutro? Ali Ken Tame, ne mora da znači da mu se fan baza sastoji samo od male dece. Wow, ako mi ne veruješ, evo su neki komentari sa njegovog videa gdje se potukao sa klovnom ubicom. Okej, evo ga ovim monstrom od videa koji nekako ima preko 1.000.000 prikaza. Hajmo sad čitam ove komentare. Klovnu ubica, ovo nije očekivao! Rešili smo ga! Reš. Glup je i Jef i klovn. Ko gleda u 2019 ili 2020? Okej. Ko nije peder like? Oh moj bože, nebitan gamer Pikachu. Ja nisam peder, molim te, spasi me. Ko gleda u 2019? Ako si i ti like? Da, ako sam i ja like. Ako sam i ja. Onda Nodi David Todorović. Lajko želi da Ultras ide u MMA i WWE. Nodi, od kad ti gledaš ovo? Tužit ćete svojim roditeljima. Eve Uvu. Grozno ime kaže. Ja sam u Nemačkoj, ne možeš doći, rip XD. Ko gleda u 2019? Like i sup p stribe. Okej, like and subscribe. Mogu si ono kod ha da napišeš top čina, ja sam prava momčina, ja sam spojena. Ako isto misliš kao ja, klikni like i napiši svoj komentar. Da, ja isto mislim kao ti. Veliborla. Mogoso. Si. Ono. Kob. Ha. Šta to treba da znači? Ultras Blaze je god i pro i haker. Skrivan bukvalno. Jes, dobar komentar, da. Ti materu. Krast. Ide tvoja mama. Da. Okej, pokazao sam koliko IQ-a ima njegova fan baza. Hajde sada počnemo gledamo ovi zastrašujući video. Veliki pozdrav svima i dobrodošli kao da svoje drugarima. Mi nismo drugari. Danas posle toliko vremena se vraćamo. Kao što dobro znate, bio sam na odmoru, ali sada sam konačno kući, znači odmor je gotov i vraćamo se YouTube-u. O moj bože, hvala ti puno gosu na Ultras Blaze i se vratio sa odmora. Toliko su mi nedostajali tvoji videi kao igram Minecraft u 3:33 ujutru. Imam previše da ja, tako da očekujte dosta kvalitetnih klipova u budućnosti, a... Dosta kvalitetnih klipova u budućnosti. Gospodine, treba da te podsjetim da si ti liko napravio igram Minecraft u 3:33 ujutru. Ok, dok sam bio na odmoru, zvali su me roditelji i rekli su mi kako su čuli neke čudne zvukove pored kuće, kao neke korake, kao da se neko nalazi blizu kuće. Sve su bilo je baš creepy za njih, tako da su mi odmah to javili, pošto znaju da sam imao neke takve situacije paranormalne. Pa naravno da su tebe pozvali, jer oni znaju da si ti ekspert u tim stvarima. Čoveče, koliko je ovo lažno. Šta će sljedeće da bude? Da oni znaju za tvoj YouTube kanal? Znaju za moj YouTube kanal i... Okej, onda. Narednih nekoliko minuta samo priču o nekim glupostima kao: o ne, ja znam da je to klovn ubica. Samo lupa gluposti, ima samo disečen zanimljivog dela njegovog klipa. Ako uopšte postoji. Na Whatsappu, ono što jako čuo, nemam niti jednu poruku sa njim. Mislim da mu je čak i slika drugačija. Može sve drugačije jer je to novi profil i to nije klovn ubica.
I onda opet, nekoliko minuta kasnije, bukvalno se ništa zanimljivo nije desilo. On samo razgovara s ovim klovnom ubicom i roastuje, reši ga! Reš. I onda se dogovore da do neku ukletu kuću na neki boxing match. Wow, kako zanimljivo. I sad od strašnog videa, ovaj video samo postane neki ASMR. Ovo ne mogu ni da izmislim, samo slušajte. Ono sam ušao sa zadnjeg ulaza, znači nalazimo se u ukletoj kući. Nalaziš se u ukletoj kući? Nemoj da lažeš, niko da si zadnjih 15 minuta pričao o toj kući. I onda, najstrašnija stvar se desi. Ultra Space je došao da prebije klovna, a klovn samo tamo stoji i smeje se. Kako strašno. I onda krene najbolji boxing match ove decenije. Sjećate li se KSI protiv Logan Paula? Ne, ovo je Ultra Blaze protiv klovna u lošem kostimu. Ovo je stvarno glupo. Kako neko ovo gleda i kaže koliko dobro, kad porastem hoću ja da se tučem sa klovnovima. I onda, pobedivši klovna, on kreće da ga psuje jer je on toliko cool osoba koja psuje. Haha, smešno. Ovo je jebeni kraj, ali to je jasno? Okej, šta smo naučili iz ovog videa? Da ako te klovn pozove na Whatsappu u ukletu kuću da ne prihvatiš, jer ako prihvatiš treba se boksuješ sa njim. Isto smo naučili da Ultra Blaze lažira content. I ako misliš da su njegovi videi stvarni, onda verovatno voliš i pesme Baka Praseta. To bi bilo to za ovaj video. Ako dobijem 20 lajkova, ima da se boksujem sa klovnom ubicom. Ja sam bio Ken Tame i dalje nemam normalan outro.